Iz dana u dan, Reality Zadruga 6 sve više se zahuktela. Svakodnevno se dešavaju obrti koji menjaju celokupni tok realitija. Među ukućanima postoje oni koji su se po svojim skandaloznim postupcima izdvojili od ostalih, što ih svrstava u grupu favorita za potencijalnu pobedu. Kao neko koji je uključen u ceo projekat Realitija Zadruga, Marko Đedović se dotakao mnogobrojnih tema koje tresu javnost, a među njima je i pitanje ko će biti pobednik ove sezone. Kako je naveo Marko, iz ugla običnog građanina ne postoji niko ko je vredan pobede, ali sa stanovišta dobre reality priče, jedna takmičarka je itekako interesantna. Ne postoji moj favorit trenutno za pobedu, niko se nije izdvojio ni po čemu što bi bilo interesantno ako ćeš iz aspekta građanina, a ako ćeš iz aspekta nekog ko posmatra reality kao projekat, a ja sam ta osoba, Aleksandra Nikolić. Iz aspekta posla, mislim, postavila je Dejana, napravila je haos napolju. To pričam iz ugla osobe koja to gleda kao projekat, ne kao život, izjavio je Marko Đedović.